Dobar dan, počinje Boje grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Na sredini smo nedelje, sreda je 11. januar i u Pirotu izuzetno hladno jutro. Ukoliko izlazite, toplo se obucite, nemojte da zaboravite ni kišobran, trenutno kiša ne pada, ali meteorolozi su za danas najavili padavine. A što se tiče našeg programa, mi ćemo danas govoriti o vakcinaciji, to o vakcinaciji protiv sezonskog gripa, ali i koronavirusa, a govorit ćemo i o HPV vakcinaciji. Krajem januara biće održan jubilarni 10. po redu sajam Pirotske peglane kobasice i tim povodom u goste nam dolazi Bratislava Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot. Pričat ćemo i o božićnoj školi sportova, ovoga puta o školi glume, plesa i korektivne gimnastike. Sve ovo u narednih sat vremena. U slobodnoj zoni Pirot krajem prošle godine implementiran je sistem upravljanja bezbednošću informacija koji omogućava potpuno bezbedan rad bilo u digitalnom ili analognom obliku. Na osnovu druge faze provere tima nezavisnog tela iz Beograda potvrđena je stalna usaglašenost i efikasnost ovog sistema. A o obuhvatu vakcinacije protiv gripa i HPV vakcinacije na području Pirotskog okruga govorila je doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot. Aktuelna epidemiološka situacija COVID infekcije i gripa prati se na nedeljnom nivou i ponedeljkom dobijemo rezultate sa terena koliko je novo obolelih registrovano na nivou svake opštine i grada Pirota i koliko je osoba vakcinisano. Uvek je bilo u ovih proteklih, da kažem, skoro tri godine, u protekle tri godine da se broj povećanja broj obolelih prati i povećanje broja vakcinisanih. S obzirom da je vakcinacija protiv gripa u 20. i 21. i 22. sezoni bila, da kažem, u periodu kada se radila i COVID vakcinacija, 21. na 22. godinu, smanjen je bio nešto obuhvat, odnosno potrošnja vakcine u prošloj sezoni u odnosu na prethodne, iz razloga što se uporedo radila i COVID vakcinacija COVID vakcinama. Ove sezone je i tekako bolji obuhvat, odnosno od 4800 doza na nivou okruga potrošeno je skoro nešto više od 80%, nešto manje od 1000 doza je još uvek prisutno, ima u domovima zdravlja vakcine protiv gripa, i to Vaksigrip vakcina četvorovalentna i Torvaxflu torlakova vakcina, dostupna je svim građanima, znači da u ovom periodu još uvek mogu da prime vakcinu protiv gripa. Vakcina protiv HPV, humanog papiloma virusa, je dostupna u domovima zdravlja od juna meseca 2022. godine i sukcesivno je distribuiran na domovima zdravlja po stručno-metodološkom uputstvu. Tu vakcinu treba da prime deca uzrasta od 9 do 14 i iznad 15 do 19 godina. S obzirom da su, da kažem, domovi zdravlja skoro svi počeli u isto vreme, najbolji rezultati, odnosno najveći broj datih doza je u domovima zdravlja Pirot i domu zdravlja Bela Palanka. Ukupan broj datih doza na nivou okruga je 151, jer se vakcina u različitom uzrastu daje i u dve i u tri doze, zavisno od uzrasta, a od tog broja 54 deteta je vakcinisano u uzrastu do 14 godina, od kojih je 8 dečaka, a u uzrastu od 15 do 19 godina 52 deteta ili omladinaca, od kojih je 13 dečaka.
U domovima zdravlja je još uvek dostupna vakcina protiv COVID-a, s tim što je unazad pola godine, već zadnjih 6 meseci, izuzetno smanjen broj aplikovanih doza, odnosno skoro da se da, da kažem, 5-6 najviše nedeljno vakcina protiv COVID-a. Dostupne su vakcine Sinopharm, Pfizer, a od skoro, pre 10 dana, dobili smo i dvovalentnu vakcinu, takozvana Spikevax, po principu Moderne, koja se čuva na minus 20 i ona je dostupna u svim domovima zdravlja. Ovu vakcinu, vakcina sadrži u sebi Omikron soj i Wuhan soj COVID-a, koronavirusa. Međutim, trebalo bi da je prime osobe sa hroničnim bolestima, stariji od 50 godina, osobe zaposlene u zdravstvenim ustanovama koji rade zaposleni u domovima za stare i osobe koje su imunokompromitovane, odnosno imaju stanje imunodeficijencije. Jubilarni 10. poredao, vidite, sajam Pirotske peglane kobasice bit će održan tradicionalno poslednjeg vikenda u januaru, tačnije ove godine, 28. i 29. januara, i tim povodom sa nama je Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Srećan ovaj rođendan, jubilarni 10. Tako je, pa dobro, 3 godine nismo imali sajam i evo polako ovaj 2020. godine poslednji organizovani sajam. Ja koliko sećam, bio je dobro organizovan i stvarno je bila velika poseta i posećenost, ljudi su zadovoljni, čak i izlagači i takmičari. I evo, posle 3 godine se vraćamo polako, isto je mesto održavanja. Znate da se radi na projektu uređenja, odnosno izgradnje sajamskog prostora koji će nam trebati, ali ovde završavamo sa ovim u hali, da ovaj, se vratimo, tu smo počeli 2013. i ove godine, tako. Ovaj, tako da interesovanje je veliko i pripreme su u toku. A u kojoj fazi su sada pripreme, s obzirom to da je još 15 dana ostalo? Tako je, ovaj, mi smo još u decembru završili prijavljivanje što se tiče takmičara, dakle 40 proizvodjača pirotske peglane, i verujte da je velika gužva. Unutra imamo takođe nekih preko 50-60 štandova gdje će biti mlekare i destilerije i vinarije, što je takođe interesantno, veliko interesovanje, plus nekih, ja mislim, još 100 izlagača koji će biti s polja. To su suveniri, uvijek će naši prednost imati ispred, dakle pirotski proizvodjači su suvenira, motiva i slično. Unutra će biti, dakle, samo registrovani i takmičari. Opet nagrade prva 3 mesta, toga će biti. Ovaj, sve su pripreme u toku, kulturno-umetnički program, folklor, tradicija, gledat ćemo da ove godine što više damo pažnje našim izlagačima, našim umetničkim bendovima, folkloru, narodnim pesmama i slično. Mi ćemo ove godine biti promoteri, jer smatram da smo svi mi Pirotjanci možda i najbolji promoteri pirotskog brenda, pirotske peglane kobasice, pa čak i drugih brendova. Ovaj, kažem, veliko interesovanje, pogotovo iz regiona, iz susedne Republike Bugarske, mislim da su ljudi stvarno želeli, jer ovo je sajam pirotske peglane kobasice, dakle gdje specifičan je po tome što se promoviše naš brend. Prošle godine je dobio zaštitu geografskog porekla imena. Sećam se prvog sajma u hali, pre toga su bile 2 prvenstva. Ovaj, kada smo počeli sa promocijom, cilj je bio da ovaj, kroz sajam, organizaciju sajma, promovišemo pirotsku peglanu kobasicu i sve naše brendove, ali i da uđemo u proces zaštite, tako da smo u martu 2022. godine zvanično i dobili zaštitu geografskog porekla imena pirotske peglane kobasice. Ostvarili ste cilj. Tako, jako mi je drago zbog toga. Neko će reći, pa dobro, 10 godina, ali nije to ovaj, nije toliko to brz proces, ne može to da se uradi brzo. Čak i proizvodnja, pa kada govorimo o svim našim brendovima, proizvodnja svih naših brendova, dakle, i pirotskog ćilima i onih iz oblasti gastronomije kao što je pirotski kačkavalj, pirotska peglana kobasica, zahteva duži vremenski period. Zbog toga je ovaj, su, tako reći, skupi naši proizvodi, ali mi moramo da držimo priprema do toga. I priprema velike rizike. Evo, imali ste, na primjer, u decembru i početak januara toplo vreme, to utiče na proizvodnju pirotske peglane kobasice. Sad će se malo popraviti, naravno, ali, kažem, zato on dostiže tu cenu. Na primjer, konkretno kod pirotske peglane kobasice, vi odvate najbolje komade mesa, vi ovaj, imate taj rizik oko vremena, kako će ispasti oće, neće, ne možete neke vrste mesa ne nabavljati, ne možete u mesari da kupite kozije meso, primjer radi. Tako da, čitav taj proces i ovo zahteva duži niz dana ili nedelju u proizvodnji,
i smatram da on ima stvarno tu neku karakteristiku, da je jedinstven, da je specifičan, čitavom svetu dopada. Se tako je u Pirotu ovaj pravi. Pirotsku peglanu kobasicu ili volite ili ne volite. Dakle, ovaj, to je stvar ukusa, naravno ukusima nećemo raspravljati, ali na osnovu svega onoga i kada se pojavimo na nekim sajmovima u organizaciji, kada ljudi pitaju oko pirotske peglane, ovaj, sećam se, kažem, pre par godina morali ste svakom ponosob objašnjavati o samom proizvodu, o ovaj sajmu i manifestaciji, o tome kako se proizvodi, na koji način, proces sušenja, sada na vetru prirodu. Sad, tako je, sada znaju, pa čak i na našim nastupima u severnom delu Srbije, na primjer Subotica, Sombori, gde se pojavljamo na manifestacijama, već nema te priče oko toga. Tako da, kažem, drago mi zbog toga, a na nama je da ostanemo, da čuvamo našu tradiciju, pre svega kvalitet, i da se ponosimo time. To je nešto što nam je ovaj kvalitet u pirotske kačkave, takođe pirotski ćilim. Tako da kažem, to su svi ti brendovi i jesu deo naše turističke ponude, a pored prirodnog i kulturnog nasleđa, lokalna gastronomija je svakako karakteristična za Pirot i mislim da smo tu napravili ovaj, dobre stvari. Posle korone i svega onoga što je bila, evo prvi sajam će biti sajam pirotske peglane kobasice i dolaze nam i ostali sajmovi, neki ćemo vratiti čak koji su karakteristični za gastronomiju, kao što je festival staroplaninske trpeze u selu Temska, tu ostaje Dojkinci naravno, ali i neke sportsko-avanturističke manifestacije. Ali kad bi se vratili na sajam, dakle, ono što nas čeka, procedura koju smo ustanovili pre možda 5 ili 6 godina, je da ćemo do kraja nedelje sve uzorke izlagača poslati u Veterinarski institut u Niš. To sam htjela da vas pitam, izvinite, samo molim vas, rigorozne su procedure, tako, to da objasnimo našim gledalcima. Pa jeste, mi se držimo toga, sad to je ono što mi kontrolišemo, što možemo da iskontrolišemo i mi u organizaciji Udruženja proizvodjača pirotske peglane, naravno sa svim ovaj, komisijama i inspekcijama i Veterinarski institut gde šaljem uzorke na 5 elemenata se rade mikrobiološke analize, listerija, salmonela i još neke, i ovaj dobijemo rezultate. Nismo imali do sada problema, moram da kažem, ili stvarno vode računa oko toga, pa čak i oko sanitarnih uslova, pripreme i svega ostalog. Da li moraju, izvinite, da budu svi registrovani? Da, oni postoje, dakle, oni moraju da imaju ovaj sertifikat. Ne sertifikat, imaju način proizvodnje, odnosno svoje radionice koje su ovaj, prilagođene time, ali hoću da kažem, i nakon ove analize u Nišu, ovaj, radimo, ustanavljamo još 2-3 komisije naše koje obilaze svakog od proizvođača ovaj, do kraja ovaj, do nekih 25. 6. januara, dakle pre sajma, pa još jedna onda komisija kvaliteta i žirija koji bira među najboljim peglanim kobasicama. U tim komisijama, dakle, kada prođe bukvalno svaki kotur pirotske peglane dobija markicu sa QR kodom, na QR kodu se očitava osnovni podaci proizvođača, sastav mesa i slično. Ovaj, tako da uvijek imate uvid od koga ste kupili, kakav je kvalitet i slično. I kažem, držimo se toga, tako da tih aktivnosti će biti. Evo, dakle, do kraja nedelje ćemo u institut poslati ovaj, na mikrobiološku analizu i ove naše komisije i da budemo spremni za što se tiče sajma. Dakle, samo je u pitanju pirotska peglana kobasica, ništa drugo kada je reč o sajmu. Cena uznice se nije menjala. Na dan na biletarnici će biti 200 dinara kao što je bilo minulih godina, a od preprodaje od danas do 25. januara je 150 dinara. Velike su i rezervacije Susedne Republike Bugarske, pogotovo njihovih agencija koje organizovano dolaze. Moram da kažem isto da i svi oni koji imaju nameru da posete sajam i ako žele da ostanu, moraju da se potrude oko smeštaja. Već imamo zauzeće gotovo svih smeštenih kapaciteta kada je u pitanju ovaj vikend. S obzirom to da 2 dana traje. Tako je, da 2 dana, ali kažem, radujem se i ovaj, mi smo nekako suželjeli i sajme i nastupa. Iako je teška organizacija. Pa jeste, Boga mi, krenete ranije, tu ipak sarađujete sa ljudima, sve to morate da organizujete, da svi budu zadovoljni, da svi budu ovaj, korektni kada je reč o sajmu, da do sada nikakvih apsolutno problema nismo imali, nikada je u pitanju kvalitet i manifestacije i bezbednost same manifestacije, ali je mnogo ljudi uključeno, znate, tu u organizaciji samog sajma postoje mnogi ljudi koji se ne vide u organizaciji sajma, dakle od one hale sa prazne hale morate sve da montirate, da sve to bude, da se to održava i čisti sprema, da se nakon toga u brzi vremenski period sve na neki način rasturi, da se uredi prostor ispred, da se danima, nedeljama sve to najavi,
Tako da, dobro, ali to je deo našeg posla, tako da... I gotovo da se vi i cele godine pripremate za to, i dobro, svi posetioci neće moći samo da degustiraju, ali naravno i da kupe piratsku peglanu kobasicu, nego već, kako ste i rekli, sve naše brendove, to piratski kačkavalj, beli stir, ali pomenuli ste i staroplaninski med. Aha, da, trpezu, a... Tako, imat ćemo jedan deo aktivnosti udruženja žena koje će spremati upravo tu pirotsku i staroplaninsku trpezu, što uvek bude nekako interesantno. Uvek smo se trudili i kada su u pitanju, dakle, mlekar, destilerije i vinarije su prateći deo. Centralni događaj, centralna stvar jesu proizvodjači pirotske peglane i pirotska peglana kobasica. Ali nekako idu ti proizvodi jedni sa drugima. To sam htela da pitam, da li je iz peglana i da vino najviše? Tako je, ali mi se tu trudimo da na neki način promovišemo i naše proizvodjače ili proizvodjači iz regiona. Mi nemamo nešto veći broj destilerije i vinarija, imamo jednu registrovanu vinariju i u postupku registracije par destilerija, što je dobro. Ali uvek damo prednost tim nekim malim proizvodjačima koji nisu toliko zastupljeni na tržištu, a imaju kvalitetne proizvode. Tako da gledamo da to nekako uvek uklopimo i kažem, što se tiče kulturno-umetničkog programa, naše tradicije kulture i običaje, naši izvođači, naš folklor, jer videlo se godinama da ljudi to i to vole da vide na manifestaciji, vole da vide naš folklor, da čuju naše pesme, tako da nekako je to interesantno i sve u duhu tradicije, tako da nastavit ćemo sa tim, nešto što je dobro, tvrdimo da ne treba menjati. A da li ste nam sve otkrili ili ipak kao sada jubilarni put, da li će biti nekog iznenađenja za... Pa bit će, uvek bude, pravo da vam kažem, mislim da je tog datuma i Svečana akademija grada Pirota bit će dosta gužve, tako da mi uvek volimo Piroćance sa strpljenjem, mislim, to je centralna manifestacija gastronomska u zimskom periodu, tako da molim za strpljenje, da uvek budemo kao što smo do sad bili gostoprimivi i dobri domaćini, po tome nas ljudi pamti, to je jako dobra stvar, jer Piroćance nisu nikad obrukali kada je u pitanju ta ideja, i da nastavimo sa tom promocijom. Kada smo krenuli sa gastronomijom, među prvima smo u regionu u Srbiji bili krenuli sa, pogotovo sa sajmovim manifestacijama koje su karakteristične za gastronomske brendove. Sajam festival staroplaninskih jela, Darovi netaknute prirode u Dojkincima, bile su izložbe vine rakije u selu Izvor, Jagnjad u Krupcu, sajam pirotske peglane, festival siri kačkavalja. Dakle, od 13. godine smo krenuli sa time, jer smo prepoznali da su naši brendovi jako kvalitetni, jedinstveni, interesantni, i da je deo naše turističke ponude, da bi 2015. godine dobili nagradu, Evropsku nagradu za turizam i lokalnu gastronomiju, i onda je krenulo, svi verujte, u čitavoj Srbiji organizacija manifestacije, svako je gledao da nekako u svom mestu valorizuje ono što je bitno iz tog domena gastronomije i da na osnovu toga ili tog svog brenda napravi manifestaciju. Tako da mislim da smo na dobrom putu, idemo u dobrom pravcu i treba to očuvati. Kad smo uspjeli do toga da od tog nepoznanstva pirotske peglane kobasice dođemo do ovoga da bukvalno čitav svet zna za ovaj proizvod, meni je jako drago, mislim da smo dobru stvar učinili. Koja će cena biti peglane kobasice? To se proizvodjači dogovaraju, verujte, nemamo Da li će biti možda malo jeftinije? Pa ja, koliko sećam, prošle godine negde između 3.000 i 3.500, možda će malo biti neke korekcije, jer dosta je toga i poskupilo, ali to ipak ostavljamo u udruženju, kao što ostavljamo žiriju da donosi odluku i oko ocenjivanja. Dakle, ne mešamo su te neke poslove koji nisu karakteristični za nas. Tako da, kažem, dešava se svih ovih godina kada smo radili analizu, ljudi iz instituta veterinarskog iz Niša su sve te obrađene podatke slali na londonske univerzitete na kontrolu. Dakle, tu nije bilo nikakvih problema. Dakle, to su stvarno jer svima je čudno kako bez termičke obrade samo na vetru proizvod može da bude tako sačuvan, na kraju greva i tako ukusan, tako da, eto, bar smo po tome smo svakako jedinstveni i po pirotskom ćilimu, naravno, a i kačkavalju. I mislim da smo među retkim gradovima u Srbiji koji imaju tri brenda sa zaštićenim geografskim poreklom imena. Treba raditi na pirotskoj, možda jagnjetini, treba raditi na staroplaninskom medu, ali, kažem, tu je dobra klima vlada u tom delu, tako da treba se toga pridržavati, jer i nakon svih ovih dešavanja i u globalnoj politici, u pandemijama i svim onim ostalima, nekako se to primetilo, naša destinacija ima tih potencijala i aktivni odmor, boravak na selu, čista priroda, zdrava priroda, uz to naravno ide i zdrava hrana, tako da to je nešto što privlači posetioci i turiste. Zelena pijaca, na primjer, u Pirotu kao jedan od lokaliteta je dosta interesantna, ne samo ljudima iz Susedne Republike Bugarske i posetiocima dnevnim, već i onima koji dolaze iz Srbije ili iz regiona na odmor u Pirot, posete obavezno
zelenu pijacu, jer tu i dalje ima tih proizvoda domaće radinosti koji su koji se prave po tradicionalnoj recepturi, to svi vole. I sve će više biti tog dela. Kažem, i ako očuvamo, i ako cilj naš da očuvamo Staru planinu u narednih 10-20 godina da ostane onakva kakva jeste, na neki način divlja, ali prirodna i onakva kakva jeste, ovaj, mislim da smo na dobrom putu, da će se sve više tražiti ti turistički proizvodi i te destinacije koje imaju upravo to. Hoćete da nam otkrite ko će biti promotor? Pa ja sam malo pre rekao da verovatno ćemo ove godine da se posvetimo našim snagama lokalno, tako da smo mi najbolji promoteri ovaj, svog brenda, tako da verovatno ćemo mi Piroćanci biti promoteri ove godine Pirotske pelene kvasice. Pre svega turistička organizacija, ali tako? Tako je. I zaista, evo, nismo se videli nekako baš pred kraj godine, kada to volimo da sumiramo rezultate i da nam kažete da li ste zadovoljni i kakva je bila poslovna godina, ali mislim i da ste više nego zadovoljni s obzirom na to da je 55.000 noćenja, ali tako, za 11 meseci. Niste tako čak je, za prvi, završili ceo godinu. Od 2019. godine kad smo ovaj, aplicirali za turističko mesto treće kategorije, dobili smo kategoriju 3, postoje dakle 4 kategorije i kategorije ostalih turističkih mjesta, mi smo sve bili u toj petoj, onda smo ovaj tim, dakle tu i ukupna infrastruktura, turistički sadržaj i sve ono, blizina nekih vitalnih ovaj, objekata i slično, 2019. godine, ali smo mi konkurisali sa čitavom teritorijom grada Pirota sa okolinom, dakle nekih preko 1000 km kvadratnih, a mogli smo samo Pirot kao mesto da izdvojimo i onda bi imali kategoriju 2, ali smo ovako u kategoriji 3, ovaj, i tu su manji doprinosi što se tiče privatnog smeštaja, smeštaja na selu, ali budući da smo još uvijek u nekom razvoju, to će se vjerojatno ovaj, obnavljati. 2022. godine smo obnovili kategoriju, bili su dakle kategorizaciju turističkih mjesta rade komisije iz Ministarstva turizma, ovaj, obilaze, bili su u decembru, dobili smo opet rješenje za naredne 3 godine, takođe u kategoriji 3, i zbog toga se sada u Republičkom zavodu za statistiku Pirot izdvaja kao posebna destinacija, gde se vidi broj dolazaka, noćenja, struktura po zemljama posetioca, turista i slično. Dakle, svako može da vidi, da pogleda i onda dobiti da li će doći. Svako 30. mesecu izlazi za prethodni mesec, dakle za prvih 11 meseci prošle godine, bez decembra, imaćemo podatke 30. januara, ovaj, mi smo prešli broj od 50, što je bio cilj, 50.500, mislim da ćemo preći i 55.000, jer dosta je bilo... To je rekordni broj. Pa nikada Pirot nije imao, ali kaže, to su opet neki legalni i oni koji su rešenjem o kategorizaciji, oni koji stvarno radi, koji imaju šifru e-turisti, koji prijavljuju svakog gosta, dodajte određeni procenat oni koji su u sivoj ili crnoj zoni i ne računajući one dnevni vikend posetioce tokom čitave godine, pogotovo iz susedne Republike Bugarske, koji se broji po našim procenama između 50 i 100 hiljada godišnje. Dakle, to su, tako, jer to se vidi u gradu, ne moram ja da vam pričam o tome kad vi izađete subotom ili nedeljom i vidite kakve gužve i kakve strukture ljudi koji su tu. Ove, dosta smo radili na uređenju izletišta, svih prirodnih atrakcija. Sređivanje izletišta, čini mi se da ove godine, odnosno ovog, sada već, prošlog leta, da je bilo najviše. Pa jeste, zato što smo, dobro sarađujemo sa ministarstvom i svake godine dobijamo sredstva, dakle ne trošimo lokalni budžet, dobijamo sredstva po konkursu ministarstva. Prošle godine u decembru smo završili ovaj projekat vrednosti 4,2 ili 4,4 miliona dinara, 15 lokacija su bile u pitanju, najviše u Nacionalnom parku Stara planina i deo Sukovskog jezera, ovaj, uređenje svih tih najposećenijih prirodnih atrakcija, turističkih lokaliteta, odredišta, staza, vidikovca, ovaj, pre svega mi je drago zbog uređenja pristupa klisuri Rosomačke reke, odnosno lokalitetu Slavinsko grno, grlo sa tim drvenim mostićima, to je uvijek bio ovaj problem pristup na stazi, odmaralište Vrelo, Arbinje, Kraška uvala Ponor, Visočka Ržana, Dak Banjica takođe, uvijek dodajemo pomalo, tako da vidi se ta potreba jer se dosta ljudi ovaj, boravi na tim lokalitetima i potrebno da im postavite određeni mobilijare da mogu da predahnu, ali da kroz te prirodne atrakcije i odredišta staze i vidikovce povežete sve staze u jednom sistemu, tako da Stara planina ima preko 500 km obeleženih staza, mislim od Knjaževca do Dimitrovgrada, ovaj, i kada je turistički proizvod u pitanju kao što je aktivni odmor i boravak na selu, mislim da tu ovaj, dominiramo što se toga tiče, jer Stara planina je jedina stvarno prava planina, mislim da su sve ostale lede stranci. Planine, ali su to male planine, ovo je ogromna površina. Samo sa naše strane tri ulaza, pregršt prirodnih atrakcija koje su stvarno interesantne i što je nekako postalo potreba i ovaj, što se vidi jer mi moramo da pratimo i te trendove u turističkim ponudama, ovaj, da imamo dobru saradnju sa ministarstvom, sa turističkom organizacijom Srbije. A imate? Imamo, naravno. Ovaj, tako da
sve ono što je deo naše ponude izlažemo na sajmovima na kojima se pojavljamo u organizaciji naših manifestacija. Kad smo već kod prošle godine, drago mi je da eto, Pirotski kačkavalj ima festival Siri kačkavalj u septembru, Pirotska peglana kobasica ima sajam Pirotske peglane kobasice u januaru, uvek poslednji vikend u januaru. Od prošle godine smo dobili festival Pirotskog ćilima, dobra saradnja lokalne samouprave i svih ustanova kulture. Nastavit ćemo punim kapacitetom i ove godine. Sportsko-avanturističke manifestacije kao što je Highlander, gde su takođe otvorene prijave, opet će biti u junu, Ultra Trail Stara planina, imamo, evo sređujemo i na 4. kilometru planinsku stazu za planinski biciklizam, dva takmičenja, to velika takmičenja u planinskom biciklizmu će biti kada završimo bike park takozvani u 4. kilometru, a to je Kup Srbije Pirotski ćilim u planinskom biciklizmu i državno prvenstvo. Ovo će biti 28. juna, a ovo 15. jula, tako da iz tog dela sportsko-avanturističkih manifestacija i u kanjonu reke Jerme takođe ima dosta aktivnosti, ali bože moj, ono što i mi radimo i kroz redovna ulaganja i kroz projekte ministarstva i ono što radi upravljač parka prirode, odnosno nacionalnog parka javno preduzeće Srbije šume, imajući u vidu da, sećam se, prvi most na Tupavici postavljen 2014. godine i sada stanje svih tih, a ima ih, boga mi, preko 30-40 lokaliteta, izletišta, odmarališta koji su interesantne i turistima i posetiocima, a pre svega i našim ljudima koji takođe vole da izađu u prirodu kad imaju slobodno vreme i verovatno i zbog njih i zbog nas samih to radimo, tako da i želimo da to i održavamo i da non-stop dodajemo, ali vidi se osetna razlika, ničega nije bilo pre 10 godina u odnosu na stanje koje je sada, tako da to me takođe raduje. Da li ima dovoljno, da li broj ležaja? Broj ležaja, kažem, kako se povećava broj noćenja, logično povećava se i broj ležaja. Da li taj broj ležaja? Pa gledajte, mi smo pre nekih 10 godina imali 200-300 ležaja, sada smo na nekom broju blizu 1000 ili oko 1000, da treba, naravno. Vidi se, kažem, opet, evo i oko sajma peglane i oko nove godine uvek se traži krevet više. Imamo par objekata i u gradu koji ne rade par meseci, što nam ne ide u prilog, ali dobro, bože moj, to su ipak privatni objekti, ne možemo da utičemo na to, ali dobro uveden ovaj fond dve godine i bit će i ove godine za ruralni razvoj, dakle za povećanje tih smeštenih kapaciteta, smeštenih jedinici leže na selu, tako da, kažem, još 1000 leže bi bilo jako dobro. To sam tala da čuju, zato što znam da... Bilo bi jako dobro. Evo, na primjer, stalni supiti za organizaciju ekskurzija, nekada su bile, sećam se ja toga kada je Hotel Pirot bio, ove ekskurzije, pogotovo iz Vojvodine, ali svi oni u organizaciji traže da svoju djecu smestu u jednom objektu. Mi nemamo tu kategoriju hotela sa 100-150 ležaja da može da primite ljudi. Dakle, potrebna je manja kategorija, znate, ne možete u hotel sa 4 zvezdica da organizujete ili pustite ekskurziju, mislim da tako razmišljaju ljudi, a nisu ni cene baš za roditelje prihvatljive. Dakle, što se toga tiče, a sa druge strane, sportsko-rekreativni centar Dojkinci je takođe imao rekordni broj noćenja prošle godine. Drago mi je što smo prošle godine uvili i nedeljne kampove za decu, već za narednu godinu, za ovu godinu su rezervisani, ja mislim, čitav jun, juli, sredina avgusta, ali i za organizaciju kampa i čitave Srbije, pogotovo iz Beograda, Novog Sada i Vojvodine. Dakle, to je već dogovoreno i drago mi je da dobije tu neku ulogu da se deca smeste u tom, na neki način, najlepšem delu Stare planine, jer imaju šta da vide i da dožive i da uživaju u tom njera. I to je sve odlična zarada za naš grad. Tako je, sve je povezano. Zamislite, primjer radi neka prosta matematika, preko 50.000 noćenja, prosek noćenja je preko 2.500. To su ogromna sredstva koja ulaze, a vi niste, kada ste na destinaciji ili kada boravite negde, ne potrošite samo sredstva za noćenje. Dakle, potrošite mnogo više sredstava kada kupujete razne stvari, platite ulaznicu neke od objekata ili kako god, tako da su efekti ti koji se možda ne vide, ali se to osjeća na neki način. Ništa, samo ostaje da pozovem još jednom naše gledalce 28. i 29. 28. i 29. možda smo zaboravili, od 10 časova je otvaranje, do 18 časova će raditi sajam, 12 časova subota 28. je svečano otvaranje, kao i prve manifestacije, gradonačelnik će otvoriti manifestaciju, tako da radujemo se i svi oni koji su se uželjeli tog jedinstvenog ukusa i ovog delikatesa specifičnog, peglane kobasice, eto, imaju prilike da posle 3 godine opet probaju. Mada Piroćanci, tako reći, svaki drugi domaćin proizvodi pirotsku peglanu i verujte, male su nijanse u kvalitetu kada morate da ocenite da li je ovo najkvalitetnije ili je ovo drugo. Da, radim se ja, sajmo, vidimo se i tada i hvala vam na gostovanju i razgovor. Hvala vam.
sportova i ova škola se održava u Pirotskoj gimnaziji, počinje u 9 sati, traje sat i po vremena. Crn jarak, crn trn, crn prsti trn, otud ide crn jarak, dodiže crnom trnu crn vrn. Tradicionalna božićna škola sportova okupila je veliki broj učenika osnovnih i srednjih škola. Od 64 programa koje su ove godine na raspolaganju deci, kao i svake godine organizuje se i škola glume. Za dobro raspoloženje pobrinuo se glumac Pirotskog narodnog pozorišta Zoran Živković, koji je i predavač u božićnoj školi i koji kroz kreativan pristup deci objašnjava različite tehnike u glumi, ali i sposobnosti lepog izražavanja. Već imamo ovde jednu grupu koja je stalna. Tako da, eto, čuli ste malo čas, mi smo već postigli određene rezultate, iako je ovo tek četvrti čas. Aha, i koliko deca u stvari na ovakvim časovima mogu eto da pokažu svoj talent? Pa mogu dosta da pokažu, ali glavni cilj ove škole je da ja njih opustim, da im otvorim njihove govorne aparate, da oni mogu mnogo glasnije, mnogo lepše da se izražavaju, da nauče nešto o pozorištu, o pozorišnoj umetnosti, kako se stvara jedna pozorišna predstava, kako se recituje pored ostalog, i na kraju ćemo raditi već od sutra neke male skečeve, neke male dijaloge i tako dalje. A za ova tri dana, šta, kako se u stvari kreće, da, pretpostavljam da je korak po korak? Pa evo, čuli ste malo čas, znači ovo je četvrti čas na početku, a mi za tri časa smo ovo postigli sve što smo postigli. Kad biste još pojedinačno mogli da ih čujete, to je baš onako, mislim, bili su dvočasovi u pitanju, po sat i po smo radili, tako da, eto, već smo na dobrom putu. Još koliko dana, u stvari, do kada i traje ova škola? Pa do 21. Tada će biti jedan završni čas na kome ćemo pokazati sve ono što smo uradili za ove dve nedelje, to je za 14 dana. A kakva su iskustva? Da li deca koje pohađaju ovu školu posle nastave da dolaze i da eto da ovu školu glume kod vas imaju? Pa ja samo držim božićnu školu glume, nisam se još odlučio da radim preko cele godine, jer to je veliki posao i odgovoran posao i mora se da se čovjek posveti potpuno tome. Ja sam po struci profesor razredne nastave i ne bih mogao da dozvolim sebi da nešto radim onako ad hoc, nego bi to morao da bude jedan čvrst plan i program rada, a da bi se to realizovalo potrebno je mnogo odricanja, a i nemam trenutno vremena zbog svog profesionalnog angažmana u pozorištu, a i na snimanju nekih serije filmova koje su se pojavili u poslednje vreme. Ali uvijek ste na raspolaganju deci kada žele da vas pite, to znamo, i da se da dolaze kod vas za neku iskustvo. Za svaki savjet sam tu, kogod me pozove ja izađem u susret i pomognem deci ili oko recitovanja ili ako nešto drugo treba, uvijek sam tu za dečicu Pirota, tako da uvijek mogu da mi se obrate. Videli smo ovde izuzetno malo decu koje su u stvari vežbaju da nauče neko slovo koje nisu savladali. Pa da, to je cilj taj da preko tih govornih vežbi, brzalica, probam i da ispravim neko slovo. Jedna devojčica mi je prvog dana rekla kada sam ja govorio ću da im ispravljam slova, ona je rekla: o, pa vi ste i logoped. Ja sam rekao: ne, nisam logoped, ali znam neke stvari koje mogu da vam pomognu da bolje govorite. I jeste ovde već jedna grupica od 20 dece. Da li negde vidite talenat? I gde bi preporučili da u stvari dete nastavi da se bavi? Da, vidi se talenat. Sada nije tu devojčica koja je juče bila ovde, ona je napisala 3 pesme, pa je čitala svoje pesme i to je bilo odlično. Tako da ona danas nije došla, možda pada kiša, možda iz nekih drugih razloga. Tako da ima tu talenta, pa i neki nastave, neki dođu po 2-3 godine, budu ovde, pa onda idu dalje i ja se uvek trudim da časovi budu zanimljivi, da bude to kontakt, ja uvažavam njihovo mišljenje, pitam ih šta oni misle, svako ko se javi da pita nešto dobije odgovor adekvatan, ako ne znam odgovor, ja kažem da ne znam to što mi je postavljeno pitanje. Nije se desilo do sada da nisam znao odgovor, ali može da se desi. Deca su sada mnogo napredna i postavljaju čudnovata pitanja, tako da u trenutku moram da smislim odgovor.
da i ranijih godina kada smo razgovarali sa decom kažu da traje dugo čas, ali da je zanimljiv i da je za razliku od drugih brzo proleti, kako ste rekli. Pa eto, to je dobro. Za kratak vremenski period škola glume privukla je veliki broj dece koje pohađaju ove časove. Najmlađi polaznik Pavla ima 5, a najstariji Janko 17 godina. Došla sam da naučim nešto novo. Šta si naučila? Pa naučila sam brzalice i to mi se jako dopada. Ovo je 4. čas i ti si već za 3 dana naučila brzalicu. Kako si to postigla? Da li postoji neka tehnika? Šta kaže vaš profesor? Pa ne postoji nikakva tehnika, ali mi se jako trudimo i ovaj ovde čovek se mnogo trudi da nam objasni i pokaže. Nije mi prvi put, bila sam kad sam bila vrtić ili zabavište, isto i htela sam da se vratim, da se podsjetim kako je i da naučim nešto novo. I šta si naučila nešto novo? Ono što si zaboravila, ipak je to bilo pre nekoliko godina. Da. Naučila sam puno brzalica i naučila sam šta sve treba za jednu predstavu i to. I šta treba za jednu predstavu, jesi zapamtila? Trebaju glumci, pre svega. Treba rekviziti, kostimograf. Mnogo toga. Odlučila sam zato jer je zvučalo zabavno i jeste. Šta je najzabavnije? Najzabavnije mi je kad učimo nešto novo. Šta si ti naučila? Brzalice do sada. I, je li teško? Ne. Ja sam bio i ranijih godina u prvom razredu, sad sam u petom. I jako je lepo na časovima, radimo, uživamo, družimo se i tako. Da li postoji razlika pre 4 godine i sada, ili se podsjeti ono što ste radili pre toga? Pa jesam i tekako, pogotovo nekih brzalica i kako sam trebao, kako sam recitovao tada i kako sada recitam. Sada sigurno mnogo bolje. Da. To ti je i pomoglo pri recitovanju? Jeste, i to puno. Da li planiraš da nastaviš da dolaziš možda i sledeće godine, ili bi možda volio da se baviš glumom? Naravno, želeo bih da nastavim i sledeće godine i svake druge i planiram da mi to bude profesija jednoga dana. Šiš miš. Ja pasah pored zlokotlokrpove kuće gde zlokotlokrp kotle krpi, zlokotlokrpovica ruča kuva, a oko njih 333 zlokotlokrpčadi. Časovi glume održavaju se u Pirotskoj gimnaziji od 9 do 10 sati i 30 minuta. A naša ekipa posetila je i školu plesa, ali i školu korektivne gimnastike u okviru Božićne škole sportova. Veliki broj dece kao i svake godine dođe ovo kod vas i vidimo da ovo nije samo učenje, već kroz igru zabava. Jeste, tako je. Ja sam napravila mini anketu na početku, šta zapravo deca žele, i rekli su svi da žele zabavu. Tako da smo im to priredili. Šta ste prvog časa sve učili? Vidimo, ovo je već, ne znam koji po redu časa, ali dosta toga deca znaju. Tako, ja sam napravila kombinaciju baleta i hip-hopa, tako da jedan čas radimo balet, jedan čas hip-hop, i to dečici baš bude zabavno. Koliko je u stvari značajno, pretpostavljam, ovo sve za zdravlje, a onda i za lepo držanje i za, eto, sve ostalo? Pa naravno, svaka fizička aktivnost je jako važna za zdravlje, a konkretno balet i ples je za žensko telo, za pravilan razvoj devojčica, ja mislim, najvažniji. Lepo je da svako od nas zna da pleše na nekoj zabavi, a ovo je nešto više od plesa. Jeste, slažem se sa tim. Koreografija jeste nešto što je važno, ali mi u našoj školi i ovde čak potenciramo na tome da deca zapravo sama plešu, da sama improvizuju i da taj prirodni pokret iz tela zapravo dođe kroz ples. Kako bi definisali, ko je ovo vrsta plesa?
Pa da, radimo konkretno hip-hop i balet, tako da nema kombinacije, nema mešanja, tačno se znaju granice. Da li je možda nešto teže ili podjednako, a i sve je lako ako se nauči? Da, zavisi, na primjer, ako dete gipko, njemu je lakši balet, logično, a ako je dete muzikalnije, s obzirom da u hip-hopu ima dosta više ritmova, onda je njima lakši i zabavniji hip-hop. Gde ste vi učili? Vidimo da je ovako deci mnogo lakše i mnogo je lepo kada imaju dobrog trenera i pre svega prijatelja. Tako, samo mi molim vas, kažete šta ste me pitali. Gde ste vi učili? Da, imali smo na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje odsek ples, tačnije predmet ples, ali sam se ja lično usavršavala i dalje se usavršavam. Na primjer u Novom Sadu, tamo sam i živjela neko vreme, u Beogradu sam učila u Dance Factory, to je najjači plesni klub na svetu, ne samo u Srbiji. A što se tiče hip-hopa, uglavnom preko YouTube i preko interneta, zato što je hvala Bogu, hvala internetu, sve to danas dostupno. I koliko deca koje pohađaju školu u okviru Božićne škole sportova posle nastavi i dolazi kod vas da se dotrenira ples? Da, pa uglavnom oko 30-40%, ali uglavnom baš dosta ostane u klubu. A koliko imate sada članova u klubu? Oko 100. Upa, veliki broj i znamo da svake godine je veliki broj na kraju kada sumiramo rezultate, veliki broj medalja. Jeste, tako je, da. Da li sada, ovo je neki treći, četvrti čas, možete da prepoznate talentovanu decu? Da, muzikalno dete se odmah vidi na prvom času, a što se tiče fizičke predispozicije, tu je potreban čas dva, tako da već onako imam par deteta na oku. A s obzirom da u našem klubu skoro radimo i sa solistima, to nam je jako važno da razvijamo i soliste i da radimo sa njima posebno. Koji je ovde uzrast? Od prvog do četvrtog razreda je ova grupa, a od petog do osmog je grupa starija od 11. A koje je pravo vreme, ako nas sada roditelji gledaju, da dovedu decu, u stvari, ne samo u Božićnu školu, već i ovako? Da, naši najmlađi članovi imaju 3 godine, tako da od 3 do 4,5 nam je najmlađa grupa, a najstariji su već u srednjoj školi, tako da za ples nema pravo vreme, uvek je pravo vreme da se krene. Zbog čega si ti došla u ovu školu i da li se u stvari i baviš ples? Da, ja se bavim plesom i došla sam u ovu školu da se zabavim, da naučim nešto novo i da budem nastavnica drugoj deci koja žele da nauče takođe nešto novo. Drugi put sam došla, danas mi je drugi trening. I šta si do sada sve naučila? Jednu novu koreografiju i mnogo mi se sviđa trener, nije uopšte strog, mnogo je fina. Da li bi voljela da nastaviš da se baviš plesom? Da, želela bih da se upišem. A pored ove škole, da li još pohađaš neku okviru Božićne škole? Pa posle ću da idem na hor, a ovako treniram odbojku 4 godine. I kako ide? Odlično. Pa naučila sam neke koreografije i sviđa mi se trener i uvek smo radosne zato što uvek nam je zanimljivo i svaki dan učimo nove koreografije. A da li bi volila da nastaviš da se baviš? Da. Meni je najlakše tu, pa sve, prosto nema najteže, sve možemo da savladamo i jako volim ovde da dolazim i ja i ovako kući volim da plešem i sada mi se ukazala prilika da se ovde upišem i da malo proširim svoje znanje o plesu. I da možda nastaviš da se baviš plesom? Da, htela bih da nastavim posle. Da se baviš nekim sportom? Pa idem u muzičku školu. Ja sam počela ritmičkom gimnastikom da se bavim od svoje 6. godine. Sada imam 9 godina i bavim se 4 godine. Osvajala sam 7 medalja u Svilajncu, Nišu, Mladenovcu i Pirotu. Sada pohađaš i školu korektivne gimnastike u okviru Božićne škole sporta. Da. I koje ti je zanimljivo, je ritmička gimnastika ili korektivna? Pa ritmička gimnastika. A šta si naučila na korektivnoj? Pa neke vežbe koje do sad nisam radila. I da li je zanimljivo? Da. Je li ima nešto što je najinteresantnije ovde na korektivnoj gimnastici? Pa neke igre kada se igramo.
Došla sam na korektivnu gimnastiku da ispravim kičmu i naučila sam zvezdu. Dom kulture Pirot raspisao je konkurs za kratku priču koji je otvoren do 31. januara. Konkuriše se kratkom pričom do tri kucane strane koja do sada nije nagrađivana, a broj radova kojima jedan autor može da konkuriše nije ograničen. Nagradni fond je 45.000 dinara, odnosno prva nagrada 20.000, druga 15.000, a treća nagrada 10.000 dinara. A na Gradskom trgu ispred Doma kulture Pirot 13. januara biće organizovan dočak pravoslavne nove godine. Građani će moći da uživaju uz program koji je pripremljen sa početkom od 23 sata, a prisutnima će se služiti kuvano vino i čaj. A sada da pogledamo vremensku prognozu, kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i kako ćemo vreme imati u narednih 5 dana. Videli ste vremensku prognozu. Danas u Pirotu maksimalna dnevna temperatura 3 stepena, a meteorolozi su za danas najavili i sneg. Lepo provedite današnji dan, a pratite i naš program. Doviđenje prilike.